Kapitalno delo Udruženja stvaralaca Niša Car Konstantin. Izuzetno važna enciklopedija. Nešto što ostaje kao večna stvar za ovaj grad. Enciklopedija znamenitih ličnosti Niša, drugo izdanje. I posle ovog drugog izdanja ostaće tri tačkice. Sledi treće i četvrto. I to je jedna lepa priča koja je krenula od sjajnih poslanika, društveno korisnih radnika. Evo, sa nama već u studiju, već ste videli, profesor doktor Vidoje Stefanović, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje našao. Recezent enciklopedije znamenitih ličnosti Niša. Kako ste, gospodine Stefanoviću? Jeste ponosni sada kad onako? Da. Pa dobro, već ste i sami rekli, ovo je zaista jedan kapitalan projekat. Znajući koliko je muka i koliko je znoja i truda redakcioni odbor na čelu sa urednikom, ja sam tu bio bočni, da tako kažem, igrač, recenzije i tako dalje, ali kažem, znajući koliko je truda tu utrošeno, onda zaista svako, ne samo mi koji smo učestvovali u tome, već sve Nišlije treba da budu ponosni na nešto što drugi gradovi nemaju. Na nešto što je, da tako kažem, sada već istorija na neki način Niša, jer ovo što je u enciklopediji napravljeno, to ja imam običaj da kažem, da tako kažem, slikana je prošlost, evidentirana je sadašnjost i trasirana je budućnost. Svi oni koji su na bilo koji način doprineli da ovaj grad izgleda ovako kako je izgleda, zaslužuju da se o njima zna, da se oni zapamte i ovo je dakle edicija, odnosno delo koje će verovatno svima onima koji dolaze iza nas pokazati kako se gradi ovaj grad. Oni će verovatno možda imati neko drugo rešenje, neku drugu viziju, ali evo, mi smo tu napravili nešto što je zaista, zaista divno. Ma najteže postaviti temelje, zacrtati taj put. E sada, u susret promociji koja nas očekuje 23. februara u Naučno-tehnološkom parku, tačno podne, održana je promocija za prenumerante, održana je promocija onako interna na kojoj je pravo iz štamparije stigla enciklopedija pred, ajde kažemo, ljude koji su stvarali tu enciklopediju, pred članovima koji su učestvovali, donatorima i upravo dok gledamo ove kadrove sa te interne promocije, govorimo o onome što nas očekuje 23. gde će biti mnogo, mnogo više reči, gde će ta promocija da ima 200-300 metra mesta biti otvorena za ovaj, i građan između ostalog. Pa dobro, ovo što ste sami rekli, ovo je bila jedna interna promocija u Malči za one koji su na bilo koji način učestvovali u ovom projektu, tako mogu da kažem. Ona naravno imala više svečarski karakter i opet ponavljam, to je neka, da tako kažem, unutrašnja proslava. Ovo što ste pomenuli je promocija tog drugog izdanja, jer verovatno vaši gledalci znaju da ja imam običaj da kažem, ništa tako dobro ne uspeva kao uspeh. Tako da ovo prvo izdanje enciklopedije je naprosto razgrabljeno. Redakcioni odbor, pa i nas dvojica recenzenata, profesor Mitrović i ja, smo videli da tu nešto još treba doraditi, da tu nešto još može da nađe svoje mesto, ako tako mogu da kažem, da neke odrednice treba još na neki način proveriti itd. I eto, vrlo brzo, barem za mene, se pojavilo i to drugo izdanje o kome će se u Naučno-tehnološkom parku, ja se nadam, nadugačko i naširoko pričati. Ja se takođe nadam da će biti izuzetno posećeno. Takođe se nadam da ćete vi iz vaše branše to propratiti, jer ponavljam još jednom, Niš zaslužuje ovo što je dobio i građani Niša zaslužuju da ovo pročitaju, da ovo imaju, da ih ovo nadahne itd. Ono što se meni jako dopada, to je da je temeljno urađena po oblastima. 14 oblasti i plus nešto što bi mi novinari rekli novinarska pikanterija prvi put. Zaista sjajno, znajući sve vas, kakvi ste vi entuzijasti, kakvi ste vi stvaralci, koliko ste ljubavi, a da ne govorimo o vremenu energije uložili u ovo, evo se vidi. Ovo se kad otvoriš enciklopediju, vidi se sav taj trud. Čini se nikad na sistematski bolji način nije obrađena enciklopedija. I jasnije, i lako se nalazi, nema lutanja. Ako mogu da budem malo ličan, ja
nisam na početku, taj projekat traje, odnosno misao, vizija, da tako kažem, ili već dugo, gospodin Ranđelović je o tome, koliko ja znam... 20 godina sam pričao sa njim, najmanje na tu temu. Tako je, s obzirom da smo mi bliski prijatelji, da. I ja kajem, ako mogu da budem ličan, nisam u početku verovao, iskreno rečeno, u kvalitet sam verovao, ali nisam verovao da će imati takav odjek, da će sve to ispasti onako kako je ispalo, znajući da enciklopedisti nikad nisu imali mnogo sreće, počeo od onih iz rimskog i grčkog vremena, preko čuvenih francuske enciklopedisti itd. Ja sam u recenziji za prvo izdanje napisao da enciklopedisti mogu da računaju na sve, osim na pohvale. Tako da, ovde je takođe bilo, čak i ako recenzent sam imao, iskreno rečeno, nekih pomalo neprijatnih pitanja. E, zašto ja nisam? A zašto je ovaj? A zašto je moja odrednica toliko kratka? Pa ja sam toliko toga dao i tako dalje, tako dalje. Mislim da i danas ima izvesnih nezadovoljnika koji zaista misle da treba tu da se nađu. Ranđelović zaista ima, da tako kažem, široku dušu. Ja bih verovatno bio strožiji u kriterijumima, makar da smo mi o kriterijumima toliko mnogo razgovarali i da su oni utemeljeni, ako mogu tako da kažem, ali bih verovatno bio strožiji da neki i ne budu tu, ali dobro, tu su. Ja sam, kažem, imao neku drugu muku recenzentsku, a to je da vidim ta multidimenzionalno svakog od tih odrednica, se proveri svaka ta odrednica, da eventualno neke tu sugestije dam i tako dalje, tako dalje. Ono što vi kažete, u svakom pogledu je ova enciklopedija na vrhunskom nivou. Sad ja malo preterujem. Verovatno nije kao ono Ciganin hvali svoga konja, ali u svakom pogledu to može da čita od, ne znam, 10 do 100 godina, to mogu da čitaju oni koji nemaju obrazovanje i sa najvišim obrazovanjem i tako dalje, tako dalje. U metodološkom smislu, pošto smo mi recenzenti malo više o tome vodili računa, je zaista urađeno na besprekoran način. Korišćene su i neke naučne metode, ali je to prilagođeno zaista svakom čitaocu, svakom onom ko voli Niš, i ne samo Niš, nego i van Niša. Ja lično mislim da će ovo zaista biti izuzetan dar ili poklon za sve one koji dođu u Niš da vide šta se to uradilo, da eventualno i neko drugi, ako mogu tako da kažem, kopira, što će nama biti još dodatno zadovoljstvo. Istorijski udžbenik, eto tako, čista istorija kroz ličnosti koje su obeležile ovaj grad, koje su drale temelje ovog našeg grada. Meni se jako, profesore, dopada to što sam čuo da uvek posle svakog izdanja ostavimo tri tačkice. Uvek prostora za neke nove ljude. Ima nekih iza života koji su u enciklopediji, ima neki koji će se naći nešto kasnije. I ja sam se susretao sa tim istim pitanjima, zašto mene nema? Čekaj, reko, radiš, stvaraš, čekaj! Mora još neka rečenica se dopiše tu. Ali dobro, ljudi, pa to je dobro kada ljudi vole i kada stvar prestiža bude da se nečije ime nađe u toj enciklopediji. Pa dobro, ja se malo šalio sa Ranđelovićem. Pa ne, ja se nisam šalio, stvarno su ljudi komentarisali. I to značajni ljudi znameniti koji kažu, ne, ne, polako, bit ćete u toj enciklopediji. Ja se malo šalio sa njim, opravo što kažem, svi toliko misle, daj, stavi mene tamo da ja budem. E, da vam kaže, ne, ne, ti se baviš enigmatikom i poezijom, tamo će, kad pravimo te enciklopedije, tamo ćeš biti. Tako da je to. Ali, još jednu bih stvar dodao. Istorijski moment, čitave knjige, to je nešto što želim da pričam. Čista istorija grada Niša, kroz te ličnosti, ja imam to prvo izdanje, pa sam čitao i čitam u kontinuitetu. Pa dobro, sve ličnosti, sve odrednice koje su tamo, one imaju na neki način istorijski karakter, pa ako hoćete čak i ovi koji još uvek delaju, ako tako mogu da kažem, sve je to jedna priča o razvoju ovoga grada, sve je to jedan prikaz svih onih koji su, kažem još jednom, na neki način omeđili da grad ide u ovom pravcu u kojem je išao ili da bude na ovom nivou na kojem je. Ranđelović je vrlo uporan čovek, ja mu se divim toj energiji, verovatno će on vrlo brzo početi da radi i na trećem izdanju, jer naprosto, ja sam i to napomenuo, enciklopedija je intelektualni proizvod koji se nikad ne završava, jer život ne staje. Ako ona slika, a slika život i u prošlosti, i u sadašnjosti, i trasira budućnost, onda će uvek biti materijala i uvek će biti onih ljudi koji zaslužuju da se nađu tu u tom, da tako kažem, vehementnom naslovu znamenita ličnost. To je za mene zaista velika čast, veliki izazov, naročito za ove koji su još uvek, da tako kažem, u formi da stvaraju. Tako da mislim da će to zaista biti nešto što i u stvari jeste, što
Svaki dom u Nišu treba da ima. Apsolutno, tu nema nikakve dileme. Nešto što zbilja svaki dom treba da ima. Nekada davno govorilo se da narodnog učitelja Vlase Pelagića svaki srpski dom mora da ima. Mi sada kažemo da Nišlija mora da ima enciklopediju znamenitih ličnosti Niša, ali mora, pa onda se kaže, ono, kao, pored narodnog učitelja treba da imamo Ćorovićevu istoriju Srba, pa onda kaže Srbi stanovništvo Felipsa Kanica, pa onda Jirčekovu istoriju i šta još, Bibliju, naravno, i evo, enciklopediju znamenitih ličnosti. To je i narodu... Ja sam uvek iz Arčibalda Rajsa. Čujte Srbi. Čujte Srbi, kako da ne? Za 100 dinara možete na ulici da kupite. Ja sam kupio 10 komada pa sam rejao dalje. Ljudi moji, kako je taj čovek vidovit. Ljudi moji, ja kada čitam Čujte Srbije, vraćam se vrlo često, ne mogu da verujem, profesore, da se mi zapravo, evo, stoji kusur godine, uošta nismo... Pošto ja bio u visokom obrazovanju, ono što je on tamo napisao u visokom obrazovanju, pa apsolutno i dan danas je toliko aktuelno, tako da, o što vi kažete, ja je također preporučio. Studentima se ja to delio svoje vremena, to je bilo na sajmu otprilike, to što ti rekli, 100 dinara, da, sem te knjige, profesor Marić, verovatno gledalci znaju, je takođe pisao Kakvi smo mi Srbi. I sad tu na neki način se završava nešto što je naša, ako mogu da kažem, istorija, etimologija. Stvari sa kakvi smo mi. Sad neko kaže ovo, ne kaže ono. Ako krenemo u tu priču, naravno, knjiga o Milutinu je nešto što takođe oslikava, nažalost, Kakvi smo mi Srbi. Ja se nadam da će 23. u Naučno-tehnološkom parku, još jedan put da to ponovimo, biti poseta izuzetna. Ja se nadam da ćemo tada još jednom ponoviti sve ovo što je urađeno i značaj ovoga za ovaj grad i za sve nas, pa se nadam da će iza toga ta enciklopedija, koliko je ona, koliko ja znam, skoro 6.000 ima je u Niškom kulturnom centru, ali mislim da to nije neki veliki izdatak za ono što ona znači za svakog od nas. Čuo sam se sa Ranđelovićem sinoć i sada je jedna sjajna vest za sve one koji očekuju i planiraju da je kupe. 4.000 i, ja mislim da 700 ili 900 dinara, ali bojim se da je 4.000 i 700 dinara na specijalnom popustu moći da se kupi na promociji. E, da, da. Eto, to mi je Ranđelović sinoć rekao, kaže, eto, napravili smo ono da bude knap sa 4.700 na specijalnom promociji, a u 23. u Naučno-tehnološkom parku u 12 sati slobodno možete da dođete. Ima oko 200 mesta, ja znam, radio sam već programe tamo u jednoj sjajnoj sali, jednom sjajnom ambijentu. Zaista je šteta. Sada razgovarao sam ja, profesore, sa Ranđelovićem, da imamo akvizitera, da imamo ljude koji bi obišli preduzeća, koji bi ove kompanije, koji, hvala Bogu, sada ima u Nišu, ponudili na 12 rata, 10 rata. I ta mogućnost, za to je potrebna logistika, ja vrlo dobro znam, potrebni su marketing agenti, ali i o tome valja razmišljati. Ja sam to Ranđelović, on kaže, nemamo žile ljude, ja kaže, moramo da nađemo za takve stvari. On ima toliko energije da ja zaista, ja mu se divim, da ne ispadne sada mi to neko apoteoza o njemu, ali reći, ja sam kao profesor napisao 23 udžbenika. I uvijek sam govorio, mnogo mi je lakše da napišem, nego da posle to štampam, pravim neke konstrukcije, finansiranje i tako dalje. E, on je to na neki način sklopio, on zna kako je to sklopio, ja znam zato što sam tu pored njega, drugi ne znaju, ali ova lepša strana o kojoj mi sada pričamo, knjiga je... kako ste, profesor, prečka, 23 udžbenika u svojoj profesionalnoj? Pa dobro, ja sam 70 godina, bio sam u prosveti dugo, tako da nađe se vremena za sve, ali kažem, muke su to oko štampanja zaista. Pa dobro, imao sam razumevanja u porodici, tako da ja sam uvek njima se zahvaljivao i molio ih za oprost za ono vreme kad nisam sa njima. Trudio sam se da uvek budem sa njima, ali dobro, šta je tu i tako dalje. Šta je za vas tokom rada na enciklopediji znamenitih ličnosti Niša ostavilo najjači utisak, profesore? Možda one pikanterije, ono... Poslednja stavka, jedina gradonačelnica u istoriji Niša. Dragana Satirovski, da je poslednja stavka. Jeste. Pa dobro, ja sam frapiran onim porodicama, zaista. To je...
sa zadovoljstvom sam to čitao, moram da kažem. Priznajem, dosta toga nisam znao. A na drugom mestu, svi oni koji su u ona smutna vremena, počeo od Turskog pa na ovamo, na neki način uobličavali, borili se sa svim onim. Doduše, toga ima i danas na neki način. Ali u to vreme velike sile imaju svoje interese, ukrštaju se ove interese. Mi mali moramo da se snalazimo i tako dalje i tako dalje. Tako da, to mi je zaista bilo zadovoljstvo. Tačno, porodice, to je uređivala direktorka, bivša direktorka istorijskog arhiva. Da. Tako da, divno. Ali ponavljam, tamo je sve za čitanje. To, bez obzira što je to ogromno, 700 strana i više, u jednom dahu da se čita, da se gleda šta je šta. A i ne mora u jednom dahu, možemo da krenemo od, ne mora hronološki od sredine, od onog što nam odgovara. Pa dobro, koliko je obrazno. Zaista divni ljudi. Ono što ja znam, promocije bi trebalo da bude poprilično drugačije urađeno od ove promocije, predpromocije koja je rađena. Sečaško, bit će 14 urednika i svako će u svojoj oblasti po nešto da kaže. Zanimljivo i plastično. A hoćemo da kažem, profesore, šta se desilo u Mačvi. Ne pamtim promociju na kojoj se pričalo 10 do 15 minuta, a da svi apsolutno ćute i da žele da čuju informaciju, još uvodno izlaganje mog prijatelja i vašeg prijatelja, profesora Mitrovića, je ono, beseda, ono, sa toliko mudrih misli i poruka, neverovatno, Novica, i svako je pričao zanimljivo. Tako da, očekujem da to bude događaj par excellence. Pa ja se nadam, mi koji ćemo biti direktni akteri svega toga, morat ćemo malo da se spremimo, imamo odgovornost za javnu reč i tako dalje. Dobro, duše, ja uvek kažem, još jedno, to sam i studentima pričao, dok ne izgovoriš reč, ti si njen gospodar, kad izgovoriš, postaješ njen rob. Dobro bi bilo kad bi se svi tako danas ponašali, nažalost, nije tako, ali dobro. Mi koji smo radili na tome moramo da opravdamo, da tako kažem, očekivanja i sa te strane. E pa sjajno. I da poručim još jedno, profesore, ova knjiga koju bi trebalo da ima svaki dom i jako mi je drago sve to što vi pre svega, pa možda kažemo mi u Udruženju stvaralaca Niša radimo, a to je da čuvamo temelje, vrednosti. Ja sam nekako kao moderator, što sam rekao, ovaj grad naš Niš čine velikim, ne ovi soliteri, ne ove zgrade koje se grade, ne čini. Vidoje Stefanović, čini Novica Ranđelović, čine naši ljudi od cara Konstantina pa nadalje. Da, i Udruženje stvaralaca Niša ne stoji samo iz ove enciklopedije. Imaju oni čitavu lepezu raznih i drugih izdanja iz drugih oblasti. Tako da i to udruženje zaista, da tako kažem, doprinosi razvoju grada, doprinosi širenju intelektualnog, da tako kažem, intelektualne atmosfere i nečega što na neki način primorava ili na neki način inspiriše i neke druge da rade nešto što je zaista od koristi za ovaj grad. Pa evo i naš član Miroslav Veličković dobio je nagradu 11. januara za takođe, usuđujem se da kažem, kapitalno delo koje će dobiti svoj nastavak o ljudima koji su sahranjeni na Starom groblju u Nišu, za koje nismo znali ko su, šta su, odakle su. Da. I čime su zadužili ovaj grad. Profesore, meni je uvek zadovoljstvo pričati sa vama. I meni sa vama. Mi ćemo se vidimo 23. U Naučno-tehnološkom parku. Svakako i naša televizija ispratit će događaje. Pozvat ću i vas da, poštovani prijatelji, budete tamo. Hvala vam na gostovanje. Hvala i vama. Pozdrav. Pozdrav.